Ako to uspete, ne dolazi Tijana sa svojim pitanjima i da pijete ove šotiće. Da li smo spremni? Spremni. Ko želi da otvori? Želim ja. Okay. Miljana, pravo pitanje. Jer geografija je u pitanju. Glavni grad Norveške. Oslo. To! Bravo, Miljo! Ništa, nije bilo uzavut, vjeruj. Kako? Kako? Glavni grad Norveške, Oslo. Norveška je zemlja koja se nalazi na kom poluostrvu? Skandarlija, jeste Skandarlija. Na Skandarliji, odmah ljevo, 100 metara do Skandarlije. Skandinavskom. Bravo, Trijana, to je to. To je to. Zola, glavni grad Slovačke. Bratislava. Bravo, Bebice, glavni grad Švajcarske. Bern. Bravo. Ana, glavni grad Švedske. Štok. Joj, ne znam. Ne znam. Štokholm, glupača. Ne znam. Čekaj, ne bih znala svakog glupača. Što je ovo Milja kada je geografiju predavala? Glavni grad Finske. Finske? Pa di mene Finske, doćeš me napraviti budalom. Čekaj, ako znam Miljana, sve se oprašta. Ne znam Miljana, ali znam ja. Čekaj, Miljana, Miljana Pucketa. Ja sam baš kada sam iz Finske došao. Baš sam fin. Finske, Finske. Sjeti se. Miljo, pomagaj, Miljo. Helsingi. Helsingi, Helsingi, bravo. Helsingi, jeboj. Helsingi. Okej, Helsingi. A sad prije... Helsingi. A Zola to zna preko kladionu, to znaju. Znaš zašto oni to znaju preko kladione? Pa ne, vidjeću. Virali su klipovi gdje oni pričaju geografiji. Ne, piše glavni grad švicarski. Koliko od prilike Grčka ima stanovnika? Ja geografiju ne poznajem. Znam gdje je Sremska Mitrovica i Beograd i to je to. To je to. A Crkvenica? Da. Dobro, okej, onda nećemo da zgazi. Ali... Nismo pogodili Štokholm, nismo pogodili koliko Grčka ima stanovnika. Zato dolazi Tijana, spremite se. Sad ide pitanja koje su upućene lično vama. Ko ne sve da odgovori, ima ovaj šotić. Ja ću pored Sanje. Dobroveče, Tijana, kad opereš vam želudac, bit ću kao ti. Miksi, kad izađeš, vodim te kod mene da jedeš isto što ja i to je to. Ne moram da opereš želudac. Želim da opereš. Želim da opereš. Može i to. Hoće još mišavija, kaži da. Može i to. Dobro. Zola. Koje narkotike si probao? Ili možeš da mi odgovoriš, a možeš i da popiš. Mogu da odgovorim. Hajde. Što ti uzmeš? Da pripremim za sebe možda. Probao sam marihuanu i probao sam kokain. I? Koliko puta si probao? I šta ti je bliže? To nije probao. Marihuana. Marihuana. Marihuanu sam probao u srednjoj školi i kul mi je ovako nekad u životu da zapalim. A kokain sam probao, možda jedno, mislim, kažu jednom se proba, ali možda par puta sam uzio jednu. Iskreno nešto me ne vozi, ne šljaka me, zato što, znam da sad vjerovatno dosta ljudi se krsti na televiziji, kažu vidove budaletne šta priča na TV-u. Ma ne, bre, što ti. Ma da, kakvi. Pa gledam vas 24 sata, 300 dana, na šta sve kažem. Nisam ono u tom gasu kao idemo, brate, grad, ovo, ono, da se vozimo i to, da se šibamo. Baš je. Više volim da zablejim kuć, da pogledam neki film i ono eventualno ponekad da zapalim kad sam ono u nekoj situaciji. Lepo, jedan lep odgovor i krajnje edukativa. Hvala ti. Nije edukativan, ali je... Za mlađe, da, ne moraju da probaju, probaju Zola. Ogi, nije edukativan, ali je iskren. Recite drogi ne i ono Zolina slika, gore. Da, droga ne. Bebice, koja je najgora stvar koju si uradio iz ljubomore? Najgora stvar iz ljubomore? Do sada. Pa prvo što sam polomio ono ogledalo u pušioni, a druga što sam si iskasapio juče. Znači zadruga zapravo. Da, pa zapravo je stvarno toliko teško ti podnosiš to. Iskasapio sam ruku tamo. Dobro, okej. Žalac ste. Za dva dana ću da ti bude žalac. Da li si nekada vodila ljubav sa dve osobe u isto vreme? Jesam, sa Ognjenom Mamrđićem i sa Zolom. Da, logično. Pa mi ja smo se dovorili da to... Ipak tajna. Bude tajna. Dobro, izvinite, sa Zolom i sa Darkom Tanasijevićem. To već može. To je okej. To je okej. To je okej. Pomešali su te. I onako lično. Neš moć kući doći. I onako lično. To znači da ipak se to nije desilo u životu. Da imaš tek dve osobe. Kako ne? A desilo se? Aj, nešto desilo. Šalim se ovdje, ne. Šalim na stranu. Poznam. Naravno da se nije desilo, Bože me sačuva i... Naravno, ja sam siguran da. Dobro, to je bila šala, naravno. Filipe,
Ako uzmemo sve sezone u kojima si učestvovao, navedi ime devojke koju si najviše voleo. Znao sam da mi je to pitanje. Svaki put. Šta razmišlja? Pa šta ja znam, pa da, nemam šta puno razmišljati. Nek bude, ne joj, nikako se ne ponosim tim, ali nek bude Dalila. Dalila. A dobro, to je najduže i trajalo, ja mislim, taj odnos. I traje. Pa, ajmo reći. Ana, navedi dva najlošija čoveka iz zadruge, po tvojom mišljenju. Dva najlošija čoveka. Ne, Bebica nije. Bebica je dobar čovjek. Možeš večera se utešiš. Pa ima iskreno dosta loših ljudi, a sad nekoga koga bih izdvojila, Dalila. Dobro. I... Bebica. Dalila i ajde Irma. Što mene nisi pitala, navjela bih 15. Koga? Nemo. Ajde u stvar... A ti si uvek svoj iskreno. Koga, koga? Ti si slobodna. Loš čovek koji ima loše karakterne osobine, loše postupke i koji je loš u duši. Dobro postupke možeš i da promeniš u životu i... Ko je loš u duši? Dalila. Sad ću ti reći Milica Veselinović. E, da, jasnije. Beboni. Sad ću ti reći. Sad ću ti reći sve, čekaj sam gledam ko ima. Sandra Rešić. Ma se više povijem ono što je loše. Sad ću i muškarce polako. Možeš i mene, Miljo, slobodno. Ne, pa ne mogu da te stavim negdje gdje ti nije mjesto. Sandra Rešić je mnogo isfolirana i drži do sebe, ali smatram da je pravo njeno lice ono što je sa osmokčićem pokazala i da je to zapravo ona. Tako da, Sandra Rešić, u situaciji sa Dejanom, ono što je bilo uz Dejana, to je samo bilo pranje kako bi se oprala od situacije Šatara. Tako da je veoma taktički i planski odradila neke stvari. A ona je prva koja podržava neke druge stvari. Čekaj dalje. Slušam. Čekaj, ovdje je dobio pitanje. Leko niće u mnogim situacijama, ume da budi dobar i lož. U onim drugim situacijama ume da savjetuje da neko radi nešto pogrešno, pa onda da ispituje devojke, da ih navlači na tanak led, da mu one daju odgovor gdje su se bavile, kad su se bavile, šta su radile, pa posle ustane pa kaže kurvo! Tako da u mnogim situacijama i on ima mnogo, Marko Đedović u mnogim situacijama ume da bude loš čovjek u odnosu sa mnom i prema meni i prema drugim ljudima. A Dejan? Dejan. Dejan je nedefinisana ličnost, niti je dobar, niti loš prema poslucima, prema meni, u prethodnim sezonama. Znaš kako, s kim si takav si, dok je bio sa Dalilom, bio je jako loš. Sada već upoznam nekog novog Dejana i nekog Dejana koji je zabavan, koji je smešan, sa kojim možeš da pričaš, koji je dostižan, a sa Dalilom sličan se sličnom rade. Boga mu sinoćka Dalila definisala ozbiljno. Ne bi on bio sa lošim čovekom da je previše dobar. Razumeš. Okej, idemo dalje, da bi stigli sve. U kog za drugara si potajno zaljubljena? Ili na koga si se ložila da to niko nije saznao? U Dejana, priznaj. Je li moguće da nećeš da priznaš? Mislim, i da jeste, to nije bilo tajno. Pa ne znam. Ja nikada ne krijem. Kada mi se neko sviđa, ja to kažem otvoreno. Samo što je kod mene to onako prolazno. Zaljubim se 5-6 puta u roku od 3 minuta. A postoji neko za koga nisu znali? Za koga si krila? Ili kriješ? Pa ne postoji, ne. A s kim bi najradije bila iz zadruge? Najradije? Da moram da biram. Ja sam to navela već da bih ja od 5 muškaraca tamo napravila jednog pravog. Dobro, ali da moraš da biraš jednog? Da moram da biram jednog. To je vrlo Bebica. Ne, sa Dejanom. Sa Dejanom? Da, to mi sad izletelo. To su u miksi u stvari pravo bila. Okej, hvala, bravo. Sajmo dalje. Bravo, dobri ste bili, nije loše, prošli smo ovo nekako.